On je trebao već davno da bude u komunikaciji. Zaista ne radi dobro, nemamo nikakvih informacija od njega. Večera su prisutni građani koji su potpisali krivičnu prijavu protiv jednog ili više odgovornih lica. Da li možete da mi kažete koja je pravno dalja procedura i kada ćete predati ovu prijavu? Ova prijava se može predati već sutra u Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu i oni su dužni da postupaju u nekom roku od nekoliko meseci najduže po toj prijavi i da pokušaju da dođu do, preko policije, do podataka koja su to odgovorna lica, koja su odgovorna za propuste koje su učinjeni u vanrednoj situaciji u Bačkoj Palanci. Dakle, to je samo jedan, ja sam bar tako razumeo, jedan od načina pokušaja da se utvrdi odgovornost vezano za nedovoljan rad i posle su nastale i tragedije, jer nastradao je mladić, odnosno dete od 13 godina. Dakle, to je sve uz ove zahteve za ostavku i za smene koje su podneli još u utorak, čini mi se, učesnici protesta, o čemu treba sutra u 10 sati da se izjasne nadležni organi, dakle štab za vanredne situacije i predsednik opštine, eventualno skupština opštine, ako se sakupi. I što se tiče krivične prijave, da li vas još interesuje neki detalj, ona nije morala da se potpisuje od strane većeg broja građana, ali to pojačava njen značaj, govori se onda, vidi se da to podržava desetina, stotinu građana, ona bi vredila i sa jednim potpisom lica koje bi to overilo i potpisalo autentično tu prijavu. Da li je Skupština opštine Bačka Palanka ili krizni štab u obavezi da odgovori na zahtev koji je predat i dat je rok do sutra u 10 časova? Dobro pitanje. Oni treba da se sada organizuju, ako bi podnosili ostavke određeni članovi saveta ili ceo savet za vanrednu situaciju, oni ne bi ni morali da se nešto formalno sastaju. Ali u slučaju da to neće i oni mogu da sad iniciraju da se, ne znam, sastane Skupština opština, pa da ona razmatra da li ima odgovornosti i njihove i predsednika opštine. Međutim, čini mi se da je njihova inertnost, oni se do sada uopšte nisu oglašavali, vi ste čuli na današnjem razgovoru, protestu, da predsednik opštine praktično nije ni viđen, nije ni davao neke izjave, osim onih izjava koje smo preko, mislim, i vašeg portala čuli vezano za situaciju sa nastradalim detetom, ali oko drugih pitanja se nije izjašnjavao. Tako da protesti koji teku svaki dan i koji razotkrivaju mnoge stvari, a nema odgovora lokalne vlasti, po meni vode ka tome da se stvar zaoštrava ukoliko oni sutra do sutra ne shvate da treba ili da podnesu ostavke ili da se zakaže sednica gde će se utvrđivati njihova odgovornost. Jedino bi to moglo da zadovolji građane i da se prekinu protesti, a u suprotnom, što je najverovatniji ishod, ja se bojim da posle izjave premijerke Ane Brnabić i nekoga neutralnog stava predsednika Republike, da je neizvesno šta će biti u Bačkoj Palanci, ali sam isto tako i zato sam i tu da podržim te proteste, siguran da su građani s ovim zahtevima u pravu i da su oni dobro fokusirali, dobro dimenzionirali savete. Oni se ne bave politikom, kao što je pokušao neko, pa čak i premijer kao jedno izjavi da im spočitava građanima, nego se bave, oni su zabrinuti za svoju zajednicu, za odgovornost po ustavu, oni su suvereni u državi i oni će u krajnjem ishodu pobediti i imaju pravo da se bore kroz institucije. Ako institucije ne rade, imaju pravo mirnim protestima da takođe traže svoje prava i slobode. Recite mi, koliko dugo može da ne postoji odgovor od javnih institucija, kao što je u večerašnjem ili slučaju koji se dešava prethodnih dana moguć? Koliko dugo može da traje ova tišina? Vremenski. Pa tišina, mislim da je za vladu, da je dobro što su učesnici protesta uročili i stavili rok da se sutra, je li petak 11. avgust, da se izjasne nadležni organi, pre svega ova dva organa, hoće li podneti ostavke, hoće li otvoriti pitanje razgovora, odlučivanja o njihovoj odgovornosti, barem to. Do sada oni se nisu čuli, do sada se to ćuti i to će za, oni možda misle da ignorisanjem da će protesti presahnuti, da će biti obustavljeni, ja mislim da neće,
i da to samo otežava njihovu situaciju, da sam u njihovoj situaciji posle ovakvih posledica i ovakvih primjedbi na njihov rad, ja bih verovatno iz moralnih razloga podneo ostavku ili bi tražio da se analizira, ako opet smatram da su neki drugi članovi, predsednik recimo saveta više odgovoran, onda bi tražio da se razgovara o odgovornosti pa da zamenimo sve one članove. To bi već bio neki konkretan predlog. Najgore je kad nema nikakvih predloga, oni praktično ne rade svoj posao i onda moramo mi na ulici da podržavamo opravdano nezadovoljne građane koji protestuju, eto, šetaju svaki dan u Bačkoj Palanci. Još uvek je na snazi vanredna situacija u opštini Bačka Palanka. Recite mi, da li je krizni štab u obavezi da odgovori u vanrednoj situaciji na pitanja javnosti ili građana i da im se obraća na njihove zahteve? On je trebao svakodnevno da bude u kontaktu sa javnosti i da informiše građane šta se radi, šta se ne radi, šta su prioriteti, da pribavi pomoć, i u tome jeste njihova odgovornost, pribavi pomoć sa strane, da dovede elektromajstora koje nema dovoljno, koliko smo videli, za ovu opštinu, i to je da pribavi pomoć i od Republike, od pokrajine i tako dalje. To je sad počelo nešto da se radi i planira i popisuje šteta. Do sada to nije rađeno i on je trebao već davno da bude u komunikaciji. Zaista ne radi dobro, nemamo nikakvih informacija od njega i tim pre su građani u pravu koji traže njihovu odgovornost, smenu, zamenu, i neće nikakav biti problem. Brzo će se naći zamenici. Na primjer, ako predsjednik, zna se tačno po propisima, ako predsjednik opštine podnese ostavku, onda ga zamenjuje ili zamenik ili predsjednik skupštine dok se ne izabere novi. Isto tako i štab za vanredne situacije, on može vrlo brzo da se formira kao novi ako oni podnesu ostavku, a sve druge nadležne službe, posebno sad kad je Bačka Palanka došla u fokus javnosti, kada se u Beogradu, u Novom Sadu i svugde razgovara o pitanjima odgovornosti rukovodilaca u Bačkoj Palanci, to će sa pomoći saradnja će ići brže i da privremeno ne bude tog predsednika, što je premijerka rekla, predsednika štaba ili opštine.